Radio VK. Stranačka magistrala. Bivša članica opštinskog veća Dragana Dukić, koja je vodila resor za mlade i sama se našla u poziciji nakon isteka mandata, odnosno promene lokalne vlasti, da se nađe na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Kikindi. Nakon dužeg razmišljanja, ona je odlučila da iskoristi jedan od ponuđenih programa samozapošljavanja. Šta to konkretno znači i kako je ona postala dobar primer otvaranja privrednog društva, tema je današnje stranačke magistrale VK radija. Tim povodom u našem studiju Dragana Dukić, Kikinđanka koja je nedavno izbrisana sa evidencije nezaposlenih zahvaljujući sopstvenoj inicijativi. Dobro, onda ćemo prvo da nam ispričaš u vezi sa tvojim statusom iz nezaposlene u zaposlenu osobu, formalno, pravno gledano. Počinjemo? Da. Aha, dobro. Situacija u kojoj sam se ja našla je situacija u kojoj se nažalost nalaze mnogi građani i građanke Srbije, a to je da sam prosto ostala bez posla. I onda sam razmišljala o tome šta mi je sada činiti i šta sad tačno da radim, moraju se platiti i računi i krediti, kako to već inače ide. I onda sam shvatila da zapravo ja znam nešto da radim, nešto vrlo konkretno, u čemu već imam iskustva, a da na našem tržištu toga nema. A to je konkretno usluga pisanja projekata za institucije, organizacije, udruženja, ustanove, za sva pravna lica kojima je to potrebno. Ja sam to inače do sada radila onako volonterski, drugarski uvek, a to volonterski, drugarski mi je toliko oduzimalo vremena da sam shvatila da zapravo to negde treba i može da se naplati, jer je to opet neko vreme provedeno i trud. I onda sam shvatila da je to moja šansa, da pređem sa statusa nezaposlene osobe na status zaposlene, to je tačnije samozaposlene osobe. Ono što sam ja uradila je bilo vrlo planirano, sela sam prosto, videla sam koje su mogućnosti i također sam videla da bi se dobili sredstva od Nacionalne službe za samozapošljavanje i za otvaranje novog biznisa, morate proći njihovu obuku pisanja biznis plana. Ono što je potrebno jeste da se prijavite, oni vas pozovu kada se formira grupa od dovoljnog broja zainteresovanih i kada to uradite, obuka traje kratko, ali je stvarno onako efektivna, pokazuje vam vrlo konkretno i na samoj obuci zapravo vi dvodnevna obuka, ali na samoj obuci vi zapravo i kreirate taj biznis plan uz pomoć stručnjaka iz Nacionalne službe i oni su stvarno više nego od pomoći i zaista vam odgovaraju na sva pitanja i sve što je nejasno oni negde odmah pojašnjavaju na licu mesta, tako da vi zapravo nakon ta 2 dana izlazite sa gotovim biznis planom. A ako već imate ideju pre toga šta želite da radite i kako ćete to da naplaćujete i kako ćete uopšte da se ponašate na tržištu, to je onda dakle samo onaj poslednji glanc, dodavanje višnje na tortu, ta obuka i gde zapravo vi negde finalizujete tu svoju ideju. Nakon toga čekate konkurs je ove godine išao kako kod Nacionalne službe za zapošljavanje, tako i kod Autonomne pokrajine Vojvodine, kod pokrajinskog sekretarijata. Kod pokrajinskog sekretarijata sredstva koja su bila opredeljena ove godine po osobi su bila u iznosu od 160.000, dok je Nacionalna služba davala 180.000. Ja sam imala tu sreću da sam prosto dobila odobrenje i s jedne i sa druge strane, tako da sam mogla da biram od koga ću da uzmem pare, što bi se reklo. Tako sam se odlučila za Nacionalnu službu koja daje nešto više para, ali kada prosto pogledate koliko će vam trebati para za poreze za godinu dana, koliko ste u obavezi da držite pravno lice likvidnim, to zapravo znači tih 20.000, to je otprilike mesec dana poreza. Tako da sam se odlučila da se ipak da ipak prosto uzem sredstva Nacionalne službe. Tu su uslovi nešto malo drugačiji za potpisivanje ugovora, tačnije morate da imate žiranta. Dok kod Autonomne pokrajine Vojvodine to ne morate, dakle, ali opet ako... Koliko je teško naći žiranta? Pa,
Najiskreno kažem, meni nije bilo teško. Trebaju zapravo 2 žiranta. Meni nije bilo teško. Prve 2 prijateljice koje sam nazvala su odmah prihvatile, pošto znaju da ja to već svakako i radim i da je to negde zapravo krenulo i pre nego što ću zvanično da registrujem firmu tako što sam volonterski dobrovoljno radila i one znaju da to već i razređena ideja, i tako da meni lično nije bilo teško, mada znam da generalno jeste danas teško u ovim uslovima nesigurnosti, prosto ne znate, danas možete imati siguran posao, sutra već nemate posao, znam da jeste teško, ali pretpostavljam da svi mi imamo negde naše prijatelje koji će nam pomoći onda kada je to potrebno. Kao što da, one koji nikada nisu bili preduzetnici, a razmišljaju da možda pođu vašim stopama, njima je važan podatak koliko u startu vi treba da uložite novca da biste registrovali određenu firmu. To u dobroj meri zavisi od toga šta želite da radite. To je ključno pitanje ukoliko se odlučite za uslužnu delatnost kao što je moja, dakle kancelarijska podrška, zvanična šifra se odnosi na to da je to specijalizovana kancelarijska podrška i priprema dokumentacije. Ukoliko je to uslužna delatnost ovog tipa gde vi niste vezani za kancelariju, za prostor, gde vi svoj posao možete da radite sa laptopa iz kafića bukvalno, gde vi komunicirate sa klijentima, gde god želite. Kada je u pitanju takav slučaj, vama sve što je potrebno jeste dobra volja, kompjuter i mnogo energije da komunicirate sa ljudima. I jako je važno da nabavite ta sredstva za plaćanje poreza i doprinosa za taj neki prvi period i zato su ovi konkursi fantastična prilika da započnete, jer vam oni daju neki siguran start. Ovo sve ostalo i pravite sami za sebe. Sa druge strane, ono što nikako ne može da se očekuje jeste da u nekom prvom periodu bude toliko zarade da vi zaista imate da pokrijete i sebe i sve ostalo. Ono što jeste realno za očekivati jeste da morate prosto biti strpljivi u tom nekom prvom periodu. Ja bih rekla da to negde tih prvih upravo godinu dana da vi gradite mrežu klijenata, da vi gradite negde i zapravo i više definišete same svoje usluge, istražujete usput i šta tržište traži, nudite nove usluge i ostalo, ali ako se odlučite za neki posao koji podrazumeva imanje specijalizovanih alatki, mašina, dakle ukoliko je u pitanju proizvodnja neke hrane, neke robe materijalne, onda sigurno da vam treba više sredstava, ali opet kažem, ono što je najvažnije jeste da se to sve dobro isplanira i da se stavi na papir, jedino tako. Sve je to jako fino kada pričamo o tome sa nekima tako neformalno razgovore, pa otvorit ću firmu, radit ću to i to. Ne, zaista treba da se stavi na papir da se vidi koliko treba se uloži. Vi, recimo, nemate fiskalnu kasu. Ne, nemam. Kako ćete vi naplaćivati sve usluge fizičkim licima, a ne pravnim? Ne radim sa fizičkim licima. Ne radim sa fizičkim licima, radim samo sa pravnim licima, upravo iz tog razloga i nemam fiskalnu kasu, jer da radim sa fizičkim licima bila bih u obavezi da je imam. Izdajem prosto fakture pravnim licima za konkretne usluge koje nudim, koje imam jasno definisane u okviru agencije i to je to. Oni koji hoće recimo da postanu vaši klijenti, kako to danas mogu da rade? Ja uvek kažem, obožavam Kikindu zato što je mala, mada se mnogi ne bi složili sa mnom, zato što se ovde nekako svi poznajemo i šta god da želite da saznate, ako želite do nekoga da dođete, to možete da uradite bukvalno preko jednog telefonskog poziva ili preko jedne SMS poruke ili preko kontaktiranja preko Facebooka, što je danas vrlo popularno, tako da svi oni koji žele da me kontaktiraju, a ovo se prvenstveno odnosi dakle na sportska udruženja, na nevladine organizacije, na javne ustanove, na javne institucije, dakle na sve one koji negde procenjuju da bi mogli da nađu sredstva od nekih fondova, kako stranih, tako i domaćih, dakle ovde pričamo o opštinskim projektima, pokrajinskim, o konkursima ministarstava, o konkursima prekogranične saradnje, dakle
bukvalno sve ono gde bi negde mogli da nađu sredstva za svoje redovne aktivnosti. Dakle, pozivam ova lica da me kontaktiraju ili putem Facebooka gde sam stalno i gde stalno pratim prosto ko me komunicira u vezi sa tim, ili putem telefona 069 500 3730, ali opet kažem sve ovo može da se nađe online i to je zapravo zvanični kontakt broj agencije, tako da Kako se zove agencija? DMD projekti. Upravo me moja majka jutros pitala, Maco, šta ti znači to DMD projekti? Ja sam je samo rekla sam, pa mama, to znači Dragana Maca Dukić. Pošto je Maca nadimak po kojem me većina ljudi u gradu poznaje i prosto nekako sam se osjećala komfortno sa tim. Koliko vam je trebalo da odlučite koju knjigovodstvenu agenciju ćete angažovati? Pretpostavljam da imate sad svog knjigovođu, napisati osnivački akt preduzeća da biste se registrovali u APR-u. Da li vam tu pomaže nacionalna služba? Pa ja nisam tražila pomoć u tim slučajima, zato što sve to negde zapravo, u svemu tome zapravo negde već imam iskustva. Jer vodim i nevladinu organizaciju gde zapravo takva vrsta poslova je svakodnevna. Dakle, komuniciranje i sa knjigovođom i pisanje svih ostalih dokumenta koji su potrebni i za osnivanje ovakvog jednog pravnog lica. Tako da, što se tiče knjigovođa, mi samo nastavljamo da komuniciramo i da sarađujemo sa našim starim knjigovođom, to je sa knjigovođom koji je nama zadužen već za nevladinu organizaciju, to jest meni, sa njima prosto imam dobru saradnju i to sam odlučila da ne menjam, prosto one će se baviti sada samo i sa agencijom koja nema veze sa nevladinom organizacijom, ali to su opet ljudi koji ja poznajem i za koje znam da dobro rade. A što se tiče pripreme svih ostalih dokumenta, pa agencija zapravo jeste osnovana da pomože svim ostalima i u vezi sa pripremom takvih dokumenta, tako smo mi to sami uradili. Sve. Odlično. Da li su se već javili možda neki klijenti? Ja vam moram reći da su se javili još pre nego što ću zvanično da osnovim agenciju. Dakle, dok je to još bilo na nivou priče, u smislu da sam u procesu registracije, već u to vreme, da li mi verujete, da negde 4-5 klijenata mi se već javilo, pre nego što ću uopšte da registrujem agenciju. Ja sam samo prosto zamolila da sačekaju da se zvanično registrujem i da ćemo onda sve da radimo što požele. Tako da ja sad trenutno sam već zauzeta, tek mesec dana zapravo posle već imam klijente sa kojima radim i za koje istražujem gde bi mogli da nađu pare za svoje stvarno odlične aktivnosti, tako da sam već onako u radnom pogonu. Što samo govori u prilog činjenici, ne toj da sam ja nešto preterano lepa i pametna, već da tržištu je nedostajalo ovako nešto i da je nedostajao neko ko će da im kaže evo mi ćemo da vam uradimo projekat, mi ćemo sve da napišemo i vaše, samo da pečatirate, da se potpišete i da stavite u kovertu i da pošaljete i da očekujete rezultate. Sada, koliko često je neko spreman da uloži u pisanje projekta, a nikada ne znate kako će taj projekat završiti? Da li će biti odobren? To je neka vrsta rizika? Jeste, kako da ne. I to je zapravo bila jedna od stvari o kojima sam najviše razmišljala. I tokom procesa registracije, čak i u toku ovog perioda koji je, mogu ga još uvek nazvati nekim probnim periodom, gde još uvek i opipavam i puls klijenata i kako se to kreće, šta još mogu da ponudim. To je zapravo ono pitanje ključno. Sa jedne strane, ljudi, moram priznati, nevoljno bi da plate pisanje nečega za šta nisu sigurni da će proći. I ja ni u jednom trenutku nikome ne mogu da kažem ovo će vam sigurno proći. To bi bilo vrlo neprofesionalno, osim ako sam profesionalna gatara, što je zakonom zabranjeno, tako da, pošto to nisam, ne mogu to da kažem. A sa druge strane, teško im je da razumeju da
čak i u to pisanje nečega što neće proći se uloži dosta vremena i energije. Nije to samo uzmemo pa napišemo, to je istraživanje, pa gledajte malo i statistiku, pa zašto je to potrebno, pa kako da opravdate kod donatora to što se traži, kako da ga vi zapravo ubedite da treba da da pare toj organizaciji, tom udruženju, i to je opet neko vreme provedeno i to je radno vreme i to je neki trud i energija, tako da negde uporedo sa nuđenjem ovih usluga morat ću da radim i na tome da prosto objasnim da je to neko vreme i energija koji takođe imaju svoju cenu. Vi ste prvo morali da registrujete firmu, pa tek onda da dobijete subvenciju u službu zapošljavanja? Ne, zapravo vi konkurišete za subvenciju sa biznis planom. I onda kada dobijete rezultat projekta, konkursa? Imate određeno vreme koje u odluci samoj koju dobijete putem pošte je navedeno koliko imate dana da registrujete i da sredite sve ostale poslove i da dođete na potpisivanje ugovora. U slučaju pokrajinskog sekretarijata, odnosno pokrajine, mislim da je bilo u pitanju 45 dana, ako se ne varam, a kod slučaja nacionalne službe u pitanju je 30 dana. Tako da vi imate taj period da registrujete firmu u APR-u, da dobijete šifru delatnosti i da sredite poslove u poreskoj i sve ostalo se prijavite na socijalni, sve ovo zapravo to ide zajedno sa rešenjem iz APR-a, tako da imate 30 dana, što je sasvim dovoljno rok za tako nešto. I konkurs inače još traju? Ne, konkurs je zatvoren, mislim da se on raspisuje jednom godišnje kod oba aktera, mislim da je jednom godišnje, ali prosto onda sačekate za to vreme, se prijavite na obuku, prođete obuku, napišete taj neki svoj biznis plan, zapravo pripremite teren. Koliko ste vi čekali? Na odluku ili na sam konkurs? Na sam konkurs. Ja sam odlučila krajem prošle godine sam odlučila da to radim i otprilike sam pratila kada taj konkurs izlazi, znala sam da će izaći tu negde početkom godine, februara, marta, i prosto sam se pripremala za taj negde moment i do tada sam pripremala sve što je bilo neophodno za pripremiti, a pre toga sam završila obuku. Tako da sam, morala sam sačekam, dakle, 4-5 meseci, ali to nije bilo gubljenje vremena, jer ako vi već znate šta ćete da radite i ukoliko ste sigurni ćete dobiti sredstva, ja moram neskromno reći da sam bila sigurna jer sam znala da je ovo nešto je potrebno, vi već negdje krećete da radite sa pripremom terena, tako da kada dobijete rešenje, to je zapravo samo onako završni korak u čitavoj priči. Druga značajna tema za današnju stranačku magistralu jeste drugi program koji je iskorišćen sa evidencije Nacionalne službe zapošljavanja od strane pravnog lica koja se zove Panonska inicijativa, a koja je konkurisalo za javne radove, dobilo pozitivan odgovor i sada će zaposliti jednu osobu po tom projektu. Da, u petak smo baš dobili informaciju i pisano obaveštenje o tome da nam je prijava za javne radove opet pri Nacionalnoj službi za zapošljavanje za našu nevladinu organizaciju Panonska inicijativa, da je zapravo ta prijava prošla, tako da ćemo imati priliku kao i određeni broj ostalih preduzetnika, organizacija, institucija, ustanova, ne znam koji je broj tačno u pitanju, da zaposlimo lice na 4 meseca. U toku ta 4 meseca ovo lice će primati platu koja je prosečna plata u Srbiji i radit će projekat naš koji mi već godinama unazad realizujemo, a to je projekat audio biblioteke, gde zapravo animiramo i unajmljujemo ljude koji će čitati književna dela za koja procenimo da nedostaju u toj audio biblioteci za slepe i slabovide osobe i gde ih prevodimo u jedan kvalitetan format i u tačan oblik koji odgovara slepim i slabovidim osobama za slušanje. Tako da ova osoba će tokom ta 4 meseca zapravo vršiti komunikaciju kako sa gradskom bibliotekom, tako i sa lokalnim piscima najviše i sa studijima u kojima ćemo snimati to i ono što je vrlo specifično jeste da
slepe i slabovide osobe uglavnom traže knjige koje su pisane od strane kikinskih i lokalnih pisaca, što je jako zanimljivo. Mi smo recimo prošle godine snimali, zapravo pretprošle godine smo snimali priče recimo Miće Vujčića, Đure Đukanova, Srđana Tešina, Srđana Srdića, dakle to je ono što njima nedostaje u fondu, jer jako lako vi možete u audio biblioteci koja je njima namenjena, gde postoji centralni registar knjiga, možete naći beletristiku, možete vrlo lako naći klasična dela, ali ne možete naći novije pisce, pogotovo ne naše novije lokalne pisce. Tako da je ovo zapravo bio prvi put i za njih da budu objavljeni u ovom audio obliku i u obliku audio knjige. Naravno, ono što je obavezno jeste da mi pre toga njih pitamo za dozvolu, jer bez toga ne bismo prosto mogli da radimo, i oni su bili vrlo voljni da na ovaj način učestvuju u projektu, tako da je to na kraju zaista ispalo onako ne samo potrebno, već i jako lepo korisno i nada sve trajno. Tu je da ostane. Kako rešite autorska prava sa piscima koji nisu među živima, kao što je Đure Đukanov? Ja moram priznati da taj deo posla radi moj kolega Slobodan Tomić. On mi je rekao da, koliko se ja sad sećam, molim vas da ovo ne uzimate kao činjenicu, posebne procedure za osobe koje su preminule. Mislim da ukoliko nemamo taj period zastarelosti koji iznosi ne znam koliko godina, kada više ne morate da tražite pravo od autora niti od njegovih potomaka, mislim da je on u ovom slučaju, da li je razgovarao sa njegovim najbližim kolegama, ja zaista ne znam, kažem opet kolega koji je profesor književnosti koji se time bavi, on je to rešavao, ja prosto nisam to htjela prepustim slučaj, tako da sam nekom ko je profesionalni i stručan u toj oblasti dala time da se bavi, ja zaista ne znam kako se to... Odabrali ste već osobu koja će biti čitač? Ne, svake godine mi imamo drugu grupu koja čita. Prve godine imali smo ljude koji su nam se prijavili onako volonterski i koji su se javili dobrovoljno i želeli da čitaju, tako smo imali raznoliku grupu, čak smo imali i jednog dečaka koji je hteo prosto da čita priče za neko ko je njemu blizak, kako je slep i slabovid. I to je onako bilo jako lepo. Pored toga smo imali i stručne spikere, ali smo imali i, ajde da kažem, spikere amatere koji prvi put čitaju takvu vrstu dela, tako da je to onako bilo vrlo raznoliko, ali opet je to nosilo vrednost jer su oni opet to volonterski radili za svoju zajednicu. Već druge godine smo htjeli da to podignemo na jedan više nivo, tako da smo angažovali stručne spikere, da to zvuči onako zaista dobro. Mislim da ćemo ove godine isto uraditi. A ja sam shvatila da je suština javnih radova da vi angažujete preko javnih radova tu osobu, a onda sam pogrešno shvatila. Ne, ta osoba zapravo koordinira čitavim procesom. Ona koordinira i ona zapravo raspisuje, recimo, poziv za spikere, ona to objavljuje u medijima, ona komunicira sa medijskim kućama, zato što se najčešće zapravo dešava da ti spikeri budu iz medijskih kuća, jer su to ljudi koji već znaju taj posao i najčešće to bude slučaj, tako da će ta osoba biti zapravo zadužena upravo za komunikaciju i sa medijskim kućama i sa javnošću generalno i sa školama, nekad unajmljujemo i mlade koji su talentovani za tu vrstu kazivanja, tako da ove godine ta osoba će zapravo koordinirati čitavim procesom, tako da na kraju imamo opet gotov proizvod, a to je audio knjiga. Koliko u suštini dobijete pročitanih sati? Opet moram reći da prošle godine sam bila u studiju lično, uglavnom komuniciram sa kolegama i saradnicima koji čitaju, pa koji mi prenose utiske, njima naravno bude sve pripremljeno, taj sadržaj za čitanje, ali mislim da to uopšte nije taj obim sati koliko biste mislili. Mislim da je dosta kraće, ne mogu tačno da vam kažem, zavisi koja dela. Recimo,
prošli put kada smo Kikinda Short festival obrađivali i gde smo zapravo takođe uz dozvolu organizatora festivala sve te priče, čak i one koje su bile pročitane na stranom jeziku, preveli, pročitali, zapravo dobili smo prevode od festivala i gde smo to pročitali, tako da imamo po prvi put i Kikinda Short festival u audio knjizi. Recimo, to nam je najduže, za to nam je trebalo najduže vremena, jer su poneke priče brojale i preko 3-4 strane A4 formata, iako su kratke priče, formalno rečeno. Tako da nam je za to, recimo, trebalo, tu smo imali, čini mi se, 12 autora, za to nam je trebalo negde oko 3-4 sata, tako. Ali to je samo finalni korak, to samo čitanje priče, jer pre toga vi imate i vežbanje, imate, jedne godine smo unajmili glumce iz pozorišta Anceta Lane, gde su oni sa tom grupom koja je bila predviđena za čitanje držali časove dikcije i toga kako bi to moglo da se pročita. Prosto ne možemo samo nekog da pustimo u studio i da to pročita i ajde, posao je obavljen, nego stvarno želimo da to bude onako u obliku u kojem treba da bude, tako da je to samo finalni korak. Najduži proces je zapravo odabrati priče u dogovoru s onima kojima su te audio knjige prvenstveno namenjene, jer bez toga to bi onako više bilo nešto da mi radimo za našu dušu, a da nema suštinsku svrhu. Prvo to da odredimo, onda određujemo koje će to priče biti konkretno, onda određujemo koje će nam biti najlakše da nađemo, nešto i nije tako lako naći, onda gledamo od koga možemo da dobijemo dozvolu, ko nam daje dozvolu i to je komunikaciji sa piscima neko vreme i tek nakon toga i posle svega toga dolazi to snimanje i to je negde u sredini procesa, jer posle toga ide montaža i opet to rade stručni saradnici, montaža i stavljanje to u taj format koji slepim i slabovidim osobama odgovara, a to je da ide posebno po fajlovima, da može da se prebacuje kako oni žele, da ne moraju prosto da traže gde je koja priča po jednoj liniji, nego da to ide onako posebno po audio fajlovima. To je već sve nešto što smo saznali opet od Saveza slepih i slabovidih, jer prosto mi ne znamo takvu vrstu informacije, ali upravo zato i komuniciramo sa svima onima koji jesu ciljna grupa ili koji jesu stručni saradnici da bismo to što bolje uradili. I nisam još pitala, a to sam htjela za prvi deo priče u vezi sa promocijom programa službe za zapošljavanje gde saznajemo da ste vi dobar primer. Kako je došlo do toga da baš vas izdvoja ako vas prethodno nisu pitali? Moram priznati da na samoj obuci, to je zapravo sve počelo na samoj obuci, da na samoj obuci, pošto sam ja bila vrlo onako i lično zagrejana za čitavu priču preduzetništva, osnivanja sopstvenog biznisa i na kraju krajeva toga da radim nešto što stvarno volim i u čemu stvarno uživam. Na samoj obuci sam u komunikaciji sa saradnicima, zapravo zaposlenima iz Nacionalne službe za zapošljavanje u toku izrade biznis plana dobila pohvale za vrlo inovativnu ideju koja do sad prosto u našoj lokalnoj zajednici nije bila viđena i način na koji sam radila biznis plan, a to je da sam se stvarno onako potrudila i da sam to sve jako ozbiljno shvatila i moram ovo sad iskoristiti kao priliku svima onima koji se budu odlučili za ovu vrstu procesa i konkurisanja za sredstva, da stvarno je jako dobro da potpuno ozbiljno shvatite tu obuku, jer je bilo dosta ljudi koji recimo dođu to čisto formalno da urade, da im se to upiše kao uslovi da samo piše da su oni prošli obuku. Ali tamo zaista možete toliko stvari da saznate i da pitate sve što vam nije jasno i da izađete iz te obuke sa već gotovim planom u rukama, a opet dobar deo tih ljudi dolazi tu, vi vidite, bukvalno su došli samo prave minute da izađu i dođu i da se to njima štiklira i da je to obavljeno. To je zapravo jedan jako, jako loš pristup i ja sam pripadala onoj drugoj grupi koja je to shvatila i videla kao priliku da što više sazna o tome, tako da sam se negdje izdvojila samim tim
u grupi, pored toga što sam imala dobru ideju, imala sam jako dobru komunikaciju sa svim zaposlenima nacionalne službe koji se bave ovim grupama i ovom prilikom ih stvarno sve pozdravljam, toliko su uslužni, profesionalni i stvarno su tu, samo je potrebno prosto da budete zainteresovani. I opet kažem, tokom tog procesa su oni zapravo videli mene i kao neko ko ima dobru ideju i kao neko ko bi bio vrlo voljen da tu ideju promoviše. Mislim onako da je to bila neka informacija koja sam prosto zračila, tako da nije bilo dvojbe oko toga prosto ko će moći da priča o tome i kome nije problem da priča o tome. Odlično. Hvala najlepše. Hvala vama na pozivu. Meni samo ostaje da vam se zahvalim na gostovanju, a vama poštovani slušalci da se zahvalim na pažnji. Ostanite i dalje na 98,3. Radio Veta. Stranačka magistrala. Emisija nastala u okviru projekta Stranačka magistrala koji sufinansira opština Kikinda.